Dobar dan, drage moje domaćice i domaćini, dobrodošli na Bokin kanal i u Bokinu kuhinju. Evo danas radimo video sa kvascem od krompira. Imaćemo naravno i kako se prave hleb ili pogača sa kvascem, pivskim kvascem ili ti kvascem od piva. I evo na samom početku da vam pokažem kako izgleda ovaj kvasac od krompira. Mogu vam reći, ne znam koliko vi tačno možete vidjeti ovu penu koja se stvorili, tako reći skramu, koja izgleda baš kao nadošao kvasac, ali ne samo izgledom, već i mirisom. Kao što sam rekla, količina koju sam ja navela u videu kod pripreme kvasa dovoljna je za pripremu dva puta da napravite od kilogram brašna. Ukoliko pravimo kao danas, što ću ja napraviti od 400 grama brašna hleb, možete napraviti znači i 4 puta. Sve zavisi kolika vam količina treba. Uglavnom, htjela sam da vam pokažem kako ovo izgleda sa kvascem od krompira. Biće nam potrebno 200 ml mlake vode, 50 ml ulja, malo šećera, pola kafene kašičice soli i 400 grama brašna. Ovo je inače uglavnom recept koji ja koristim kod pravljenja nekih pogača tanjih, tako da ću, s obzirom da je jako lep recept, njega koristim za pripremu svih ovih peciva koje ću napraviti da vam pokažem kako izgleda kako sa ovim kvascem, tako i sa pivskim. Idemo da i danas budemo vredni da napravimo opet nešto i da se snalazimo u ovakvoj situaciji kakva jeste, a to je nestašica kvasca. I kao što sam to rekla, s obzirom da pravimo od 400 grama, ja ću izvaditi koliko mi je, ma otprilike uzmete kvasca potrebno, znači evo sa sve ovom skramicom koja se napravila i zahvatite malo ove tečnosti. Evo ja ću se truditi koliko toliko vam mogu ja to dočarati kako on izgleda. I stavit ću u ovu činiju. Pa evo to je, još ću tečnosti ove od krompira da dodam. To je dvije ove male kutlače, znači koliko čašica, evo meni je znači još ostalo. I sada ću da dodajem ostale tečne sastojke i potom na samom kraju brašno. Znači iskoristite kako penu, tako i ovu tečnost. Dodat ću šećer, dodat ću sol, dodat ću mlaku vodu i dodat ću ulje. Potom ću sada postepeno da dodajem brašno i zamesit ćemo jedno mekano testo. I evo kako testo izgleda, mekano, ali malo lepljivo za ruke, znači ne smete zamesiti previše tvrdo testo. Na dno činije stavit ćemo malo brašna, potom tu spuštamo testo i preko testa stavljamo malo brašna, pokrićemo i ostaviti na toplom da natoče. Znači ovakva vrsta testa kao i kod pivskog kvasca kada smo pravili, jednostavno testo mora duže da stoji, nije kao kada stavljamo svež kvasac ili kvasac u kesici, znači suvi kvasac, ovakva testa moraju malo duže da stoje na toplom. Nemojte na radijator, nemojte u rernu izlagati nekoj visokoj temperaturi, znači prirodno na toplom da testo nadođe. Kada testo nadođe, onda je spremno za pečenje. I evo drage moje domaćice i domaćini da vam pokažem kako izgleda testo od krompirovog kvasca, da ga tako nazovem, to je tačnije kvasca koji smo napravili od krompira. Evo, za sve vas koji ste možda mislili da je to nemoguće, pogledajte kako ovo testo narasta. Kao i kod svakog hleba, ja sam pripremila ovaj kalup, možete praviti u okruglom, stavit ću vrlo malo brašna dole, nećemo premesiti testo, samo ćemo ga rukom uhvatiti i prebaciti u pleh. Malo samo rukom ćemo poravnati, potom prekriti krpom dok stoji bar 10 minuta i stavit ćemo naravno u prethodno zagrenu rernu na 200 stepeni. U zavisnosti od rerne toliko ćete i peći, kao i svaki hleb. Ja ću svakako to na kraju videa reći, ali to će biti oko
30 do 40 minuta svakako. Od gore sada možete malo zarezati hleb da bi dobili ono štraptica i ne morate, potpuno jednako dobar i ovako. Posuću samo ovako malo brašna. Još malo samo ovako poravnati. Evo, ja ću napraviti neke provizorne ovako štraptice kao kod hleba. Pokriću ga krpom ili onom folijom koju smo imali već na čini, samo dok se revna zagreje, ovo testo će fino još da odmari. Potom ćemo ispeći i naravno probati. I evo, dragi moje domaćice, domaćini, moj hleb je gotov. Pekla sam na 200 stepeni 40 minuta. Pogledajte kako možete napraviti, pa još jedan način kako u stvari možete napraviti fantastičan domaći hleb od kvasa, od krompira. Eto, niste možda verovali, ali evo kako možete napraviti domaći hleb. I još jedan od načina, ovo je baš vruće. Ja pokušavam da ga nekako izvučem iz pleha, da bi vam pokazala. Sada ću skloniti ovaj pleh. Evo kako izgleda hleb od kvasa, od krompira. Ili da kažemo krompirov hleb. Pogledajte. Kao da ste pravili sa domaćim kvasem. Obično. Čak šta više, po meni ovo je zdravije nego kupovni kvasec. Možete ga sada zamotati u krpu da se on prohladi ili malo isprskati vodom ili premazati sa uljem. Potom ostaviti malo da se prohladi, samim tim će i kora da omekša. I ovo će biti fantastično. I inače svako pecivo i hleb volim, a nam je dok je vruće. I kada se hleb prohladio, evo sada ću napraviti presek da vam pokažem kako izgleda hleb od domaćeg kvasa od krompira. Prohladio se jeste, nije potpuno, ali mi volimo, kao što rekoh, vruć hleb. Evo, dragi moji, kako izgleda ovaj hleb sa kvasem od krompira. Nadam se da ćete ovo probati i uveriti se i sami koliko je ovo zaista dobro i ništa lepše od domaćeg ukusa, a i mirisa. Pogledajte samo ovu koricu koja zaista odiše onom lepotom. Evo koliko je hleb mekan unutra, a spolja hrska. Ovako pripremljeni hleb i sutradan ostaje zaista svež, pa boga mi po nekoliko dana. Probajte ovo da napravite svakako i vidjet ćete koliko nije teško i koliko nekad zaista ne moramo kupovati, možemo i sami napraviti. Pišite mi dole u komentarima kako vam se dopalo, da li ste svakako probali, a ukoliko ste probali, ostavite mi koji lajkić, a ukoliko ste prvi put na kanalu, obavezno se prijavite, prijava je potpuno besplatna, dobijet ćete obaveštenje o svakom videu koji izađe. A mi se, dragi moji, vidimo u nekom sljedećem videu sa nekim još boljim receptom. E sad, da li će to biti slatki ili slani, to ćemo još da vidimo. Prijatno!